Ulaze Loš mi panda, Negujmo srpski jezik i Nakite u kafanu. Ovo je mogući početak jednog jako lošeg vica, jer lako je biti duhovit u kafani, ali hajde na internetu. Kaktus ekstenzija lansirana je prošlog proleća. Kako se tržište širi, konkurencija je sve veća. Ako ne napreduješ, padaš. A kako da letiš ako padaš? Kaktus je najduhovitiji i najspontaniji lik u ekipi. Ne traži pažnju, ali je uvek dobija. Njegovi komentari i fore bodu pravo u centar. Izazov je biti takav lik, naročito na internetu, jer između smeha i krinđa linija je tanka. Nećemo da se hvalimo kako smo bogovi humora, ali zato otkačeni kreatori sadržaja koje smo okupili baš jesu. Šifra za wireless. Što ne damo? Neće. Kaktus. Sjeti se. Izvini, i to je za tebe. Ćao. Daćete mi 100 grama zdravog ovog humora. Oče naš, dobar pupak da nam daš. Hoćeš u pupak ili normalno? Pupak ti je toliko velik da kad bi povadio vunu iz njega mogao bi napraviti 10 džempera. Život je zastrašujuć, ali je bar novac koji dobijate za ovo smešan. Aj, ljudi, neće nas spavati sljedeći put. Znate Dule ti spis seksa? Da. Dule je toliko proćelav da možda više o čemu razmišlja. Možda smo se malo izbockali, mi smo jaki, male bocke nas ne bole. To license it. A engagement i reach su rasli i rasli, dok nismo pukli od smeha. Sadržaj u kome je Kaktus zasmejavao i provocirao internet zajednicu imao je skoro 2 miliona pregleda, oko 9.000 komentara i više od 300.000 lajkova. Sama ekstenzija Kaktus imala je najveći market share od svih ekstenzija na tržištu u 2018. godini. A najsmešnija reč godine postala je... Pupak. Ne, stvarno, probajte da kažete pupak. Pupak. Hvala za ideju, Sekana.